Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ako želite da ništa ne radite, zaljubite se u ono što radite. Želim vam dobrodošlicu u novi ritam grada. U ovoj emisiji govorimo o muzici, književnosti i frizurama. Hvala vam za primetbe i sugestije koje nam upućujete. Čovek sve može, samo kada hoće, rekao je Gorki. Vreme je za novi ritam. Gledate Ritam grada. Piše o čemu drugi ćute. Dela talentovanih ruku. Hitovi za pamćenje. DJ, reper. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusena, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Gledate emisiju U ritmu Pazove, ja sam Doris, uživajte. Moja generacija radio je kao novinar i urednik mnogobrojnih beogradskih listova. Večernje novosti, Treće oko, Ekspres, Profil, Nacional, Vesti, Star, Evropa, Pres. Piše o čemu drugi ćute. Aleksandar Sale Gnjatović. Sale, dobro mi došao. Bolje te našao. Jesi prvi put u Pazovi, si imao prilike da dođeš u Pazovu, prolazi? Da, prolazio sam kroz Pazovu dosta često. Čak sam nešto u neka davna vremena poslovao sa Pazovom, da tako kažem. Znamo da je Pazova... Posluješ li? Posluješ li sada? Ne, ne poslujem sada. To je bilo vreme kad smo svi nešto radili, muljali i pokušavali da preživimo. I onda je ovdje u Pazovi bilo nekih zanimljivih stvari da se kupi, da se preproda, da se nekako poveže. Više nema muljanja, nemamo potrebe da radimo tako nešto. Pa dobro, mislim, mi nemamo potrebe ime koji to rade od celog života, tako da... Hvala ti što si došao, izvoli, sedi, pišeš ono što drugi neće da pišu ili ti baš imaš ono, hrabar si... Pa piše mi kao što da ne kažem nešto pričam. Drugo. Kao što čuješ i pričam. Pa, da, dobro, nije to sada više tolika hrabrost kako je možda bila nekada, jeste. I čovjek drugačije razmišlja kad je mladi, kad je, kako ti reče, bez reči, lud. Ne razmišlja se toliko o posljedicama kao što se razmišlja kada čovjek dođe u neke godine, odnosno kada stvori porodicu i kada mu porodica postane važnija od svega. Onda se malo uključe vijuge, ali i dalje se traži način da se ta istina kaže i da se kaže samo da se kaže na neki drugi način. Ne mora da se uvijek kaže pravo u lice i direktno. I postoje neki drugi putevi kojima istina na kraju može da dođe do onoga kome je namenjena. To znači da si se ti malo promenio u odnosu na godine kada ja si se pisao? Pa, dobro, ja se iskreno nadam da sam sazreo malo kroz sve to što sam radio. Pa će se odraziti ali, i na naravno, ne, neće, naravno da neće. Može da se odrazi samo pozitivno. U tome da ne pravim greške kakve sam nekad pravio. Ali sigurno ne ustupke i sigurno ne bilo kakve kompromise kojima su inače ljudi skloni koji žive u zemljama u tranziciji kao što je Srbija, jer bez kompromisa je jako teško preživjeti. Ja sam u životu puno puta nisam napravio kompromis kada sam mogao i sada verovatno bi bio negdje drugdje, radio bi neki možda bolje plaćen posao ili bih možda moj standard bio viši nego što je sada, ali ja se vjerojatno ne bih dobro osjećao kad ujutro ustanem iz kreveta i pogledam sve ogledalo. Meni je sada super, znači, kako bi se reklo, mirna mi je savest, isti broj telefona imam 20 godina, u bilo koju kafanu u Srbiji mogu da sednem i da okrenem leđa vratima i prozoru i da me baš briga. Prema tome, a za one što si pisao njima, u kakvim ste sada odnosima, niste bili par ljudi i čuti o tebe, ili tako imaš... Da, ima par ljudi dvoje, troje samo koji dalje ne razgovaraju sa mnom. Oni su se prepoznali, prepoznali su se i drugi. A kako to, ovi troje su se bunili, ovi većina...
Ništa. Pa, zbog toga što su većina je shvatila zapravo šta sam ja hteo da kažem svim tim mojim pričama i tom knjigom čuvenom Tajne srpskog džet-seta, šta sam zapravo pokušao da kažem i na šta da ukažem i da u kompletnoj toj knjizi nije bilo nikakve zle namere ni prema kome. I onda ljudi koji su učestvovali u tim nekim situacijama shvatili su da ih ja neću dalje razotkrivati, dakle da neću nikada reći tačno imenom i prezivom koji, onda su onako odćutali i možda malo i porazmislili o tome šta rade i šta će u budućnosti raditi. E sad, ovi koji su se našli baš prozvani i naljutili se zbog toga, očigledno im nije baš drago što se to objavilo. A čim nije drago, znači da nisu baš ni ponosni na to što su činili. Nije me, iskreno, ne pogađa me niko od njih što ne razgovara sa mnom. Mora li novinar, kao što si na početku, da svašta radi na železnici, na pijaci, da piše pesme i da... Pa ne mora, ne, naravno da ne. Postoji novinarska škola, postoje deca koja su talentovana, koja mogu da odu. Sada već imaju i gde da odu, kako bi rekli. I postoje neke, da kažem, umetničke škole, neke škole gde se deca odmah uče nekim... Imali posla odmah za njih? Nekim pravim stvarima. Pa, u principu ima. Ima posla za svako ko hoće da radi, samo što mora da se shvati da je novinarstvo jedan ozbiljno težak rudarski posao. I uopšte nije tako divan i fancy kao što izgleda na televiziji i ono kao jao, ti si novinar. To je možda nekad bilo dok je bila politika i dok su novinari vozili kočijama i nosili one šešire i tako, pa je to bilo kao prestižno zanimanje. Sada više nije, sada je to jedan rudarski posao, jedan posao fabrike vesti smo svi mi postali. E sad, da bi se iskočilo iz te neke kolotečine, da kažem, u stvari iz neke uravnilovke gdje su svi novinari zapravo samo fabrikuju vesti, čovjek mora da ima nekog malog dara i mora puno da radi na sebi, puno da čita, puno da piše da bi uspeo da to negde pokaže. Nabrojao sam dosta si toga uradio. Kako to izgleda? Radiš za jedne novine, pa onda se ukaže bolja prilika, bolja plata, pa ti pređeš u druge. Kako ide to? Pa ne ide baš tako. To bi bilo lepo da ide tako, kao što ti kažeš. To je idealni scenario. Ali uglavnom nije tako. Uglavnom se dese neki problemi. Uglavnom prestane... Sa urednicima? Uglavnom ne. Uglavnom prestanu da stižu pare. Prestane da se isplaćuje plata ili honorar ili tako. Ne zaborave, nego jednostavno firme u problemima. Naplata loša, nema reklame i tako dalje, i onda gde se prvo krajcuje, to je na novinarima. Kada si postao popularan i kada su vidjeli kako ti pišeš, da kažu dođi nazad gde si bio, bit će para. Dobro, jeste, desilo se i dešavalo se. Nisi pristao? Pa uglavnom nisam, uglavnom ne volim da se vraćam na staro. To mi je nekako, kao taj korak sam već iskoračio i otkoračio i ne želim da se vraćam. Ovdje nemamo knjigu Milanu o Minimaxu, nisam je donao. Nažalost, nemamo jer ona nema je više. Mislim, to je prosto nevjerovatno. Ja imam kod kuće, ja mislim, jedan jedini primjer, ali jedan. Sve drugo je rasprodato i negdje kod nekih ljudi postoji neka priprema za tu knjigu koja stoji u štampariji koja je štampala i razmišljam upravo o tome da na neku godišnicu probamo to da obnovimo malo s tim što bi trebalo malo i dopuniti. Tako i to je jedna baš lepa knjiga. Minimax je legenda, jesi imao prilike da ga upoznaš? Da, jesam. Mi smo se puno družili, naročito nekih godina dok smo pisali knjigu. Evo, ispričat ću ti jednu anegdotu koja može da dosta kaže o novinarstvu i o tome kako uopšte treba pristupati stvarima. Minimax i ja smo se poznavali prilično dugo, radili pre toga neke intervjue, svašta nešto, međutim trebalo je da uradimo neki veći intervju za Politiku Ekspres. U tom trenutku su se pojavili oni snimači razni, ovako kao bubice, sad imamo sagovornik i ja, pa ja to snimim i onda kao od kuće skinem i sredim taj intervju. Mi smo to prikačili, sve divno, lepo, pričali jedno sat vremena. Ja kad sam došao u kući, shvatio sam da ništa nisam snimio, apsolutno. Međutim, slušao sam ga. Jako sam ga dobro slušao ono što je pričao i po sećanju iz glave uradio, on kaže, najbolji intervju koji je ikada dao. E, tog trenutka on meni prišao i rekao, ja bi radio knjigu o svom životu, da li si ti spreman da to uradimo ti i ja zajedno, da napraviš moju biografiju. Ja sam pristao, naravno, i onda smo već krenuli u to intenzivnije druženje i jedno vreme baš ono bili bliski. Dugo smo se dogovarali, Ajitica, da dođeš u Pazovu, nikako da radimo s tobom. Demi, hvala ti što si odvojio vremena i došao. Evo malo da popričamo
o knjigama. U stvari, prvo mi reci, je li ostalo nešto kod kuće, je li pišeš, možemo da očekujemo nešto? Joj, da, ma ja stalno nešto piskaram i nešto pišem. Ovaj, pritiskaju mi već dugo da završim roman neki koji pišem dosta dugo. Odnosno, on je negde, ne znam ni ja dokle je to stiglo. Možda će trajati još godinu dana, možda će trajati još 3 godine. Nemam pojma, taj roman bi trebalo da završim. Treba da uradim drugi deo knjige Najveće tajne i misterije Srbije, koje će ovog puta možda biti Najveće tajne i misterije Balkana, s obzirom da ima interesovanja i na drugim tržištima za tu tematiku. A znamo svi da tih misterija ima po Balkanu svuda, i u Bugarskoj, i u Rumuniji, i u Bosni, i u Crnoj Gori. Tako da vidjet ćemo, nešto će biti u narednih godinu dana, će ova produkcija da od 10 prstiju izbaciti nešto. Da podsjetimo ga da je ocenalo, što si ti do sada napisao. Ja sam do sada napisao, nemam pojma, valjda 7 knjiga, minimak sam si pomenuo, ima taj Tajne srpskog jet seta, 3 dela su bila, koje je kasnije Laguna spojila u jedan deo uz neke dodatne priče. Tu je knjiga na koju sam najponosniji, to je BG Blues. Sljedeće godine ta knjiga slavi 10 godina postojanja, 3 izdanja, 3 različite izdavačke kuće. Na kraju ipak sa Lagunom kao nekim ko je favorit u tom knjižarskom poslu u Srbiji. I moram da kažem, jedina knjiga za koju je predgovor napisao Momu Kapor. On inače nije pisao nikome. Hvala mu na tome još jednom, stvarno predivni čovjek. Velika čast. Predivni čovjek. Tu su Trešnje od olova, koje su jedno moje viđenje tih 90-ih nesrećnih i 2000-ih, koje smo svi zajedno proživjeli, kako smo proživjeli. I na kraju Najveće tajne misterije Srbije, jedna priča o nekim neočekivanim, ljudi zapravo stvarno nisu očekivali od mene da ću napišem tu vrstu priča, ali ti si u samoj najavi rekao da sam jednom trenutku radio u Trećem oku i odatle mi negde vuče to interesovanje prema nekim nadprirodnim i paranormalnim pojavama, i na kraju sam rešio da se malo više pozabavim time i trenutno me to nekako najviše preokupira. Mislim da se neću vraćati na estradu i na tu vrstu tajni, ali želim da malo zakopam još po Srbiji, da putujem, da otkrivam neke druge srpske tajne. Je li bilo uplašenih kada je knjiga izašla? Šta će biti, kako će biti? Pa sad, na taj način možda ne uplašenih, ali je bilo ljudi koji... Iščekivanja? Da. Da li su blizi ili ne? Bilo je, naravno da je bilo. Naročito tamo drugi, treći deo, kad je trebalo da se pojavi, doslovno su me vukli za rukav i pitali. Neki su se plašili da će se naći u njoj, drugi su želeli da se naći u njoj. Tako da to bilo je ono, za rukav, kao, ej, da ti ispričam jednu priču fenomenalnu, ono, pa ako možeš ti stavi. Ja sam rekao, ne radim tako, ono što ja znam, to ja znam. Nisam hteo da pišem priče iz treće ruke. Koliko si toga prećutao? Pa jesam po nešto što je potpuno lično, nešto što je neke stvari koje nikom ne koriste, a mnoge mogu da povrede. Nije mi, kažem, još jednom bila namera da bilo koga povredim, i to mi je jako drago što je puno ljudi to prepoznalo. Ima profesorka književnosti iz Crne Gore, čije sam pismo koje mi je poslala iskoristio kao predgovor u drugom nastavku, je to jako dobro elaborirala na temu zbog čega sam ja zapravo tu knjigu napisao. Ne da bih nekoga povredio i uvredio, nego da bi ukazao na jedno stanje kako je bilo u tom trenutku u našem društvu. Ima li novinarske slobode? Ima slobode koliko ima u glavi. Ono što nas muči zapravo, kompletne medije u Srbiji, muči samo cenzura, koja je toliko maha uzela da to nije normalno. I sve to što se sad priča, da se zabranjuje ovo, da se zabranjuje ono, 99% toga nije tačno, nego cenzura dolazi upravo odavde, jer ljudi misle i plaše se da će snositi neke posljedice ako kažu ono što misle. Jesi bio? To je strašno opasno. Cenzurisan nekada? Jesam, mislim, jednom, ali to je bilo u nekim novinama koje nisu ni dugo trajale i koje sam ja odmah posle toga napustio. Stvarno ne želim da radim negde gde me cenzuriš. Kupuju li ljudi novine u eri mobilnih telefona, YouTube-a? Kupuju. 20 dinara, ali je tržište nekako, je li zasićeno ili dalje kupuju? Pa, zasićeno u smislu da već ima dovoljno, posebno dnevne štampe. Dakle, tržište je tu negde popunjeno i ne mislim da više ima prostora za neke dnevne novine koje bi mogle ponovo da zažive.
Mislim da Informer u kome ja trenutno radim, doduše kao urednik portala Informerovog, Informer.rs, ali sa celom tom ekipom smo pre 3 godine pokrenuli ovaj Informer. Mislim da smo mi negde zatvorili taj poslednji prostor koji je ostao na tržištu dnevnih novina i sad mislim da tu više nema prostora, ali tiraž će rasti i dalje. Jer nije isto pročitati vest na telefonu ili... Ja bi sad trebao kao urednik Informera RS da vam kažem, ma mislim, novine su prošlost i od sad sve čitajte samo na internetu i posetite Informera RS i sve. Ne, ja i dalje verujem da će novine, onako kad se ujutru prelistaju u skafu, da nema lepše gošće od toga i da će zbog toga preživjeti i novine, a Bogu hvala i knjige. Jel možemo da te očekujemo sa promocijom ovde negde u okolini, u Pazovi ili u Inđiji ili u Sremu? Niko me ne zove, niko me ne zove, uglavnom me zove jug Srbije, to je vrlo tamo čudno. Tamo sam, izgleda da jesam. Ne, doduše u Novom Sadu, u Subotici sam radio, tamo neki sever Vojvodine isto radi fino. Jug Srbije, ne znam, Čačak, okolina, ali evo, kažem, baš ono iz... okoline Beograda, da to tako nazovem, ok, Pazova je samostalna opština i tako dalje, Inđija je tu blizu. I ovo nešto nema poziva. Ne znam zašto. Da se kod vas ne dešavaju nikakva čuda, nikakve neobične stvari. Čuda su velika kod nas, ali nema tebe. Morat ću ja da obiđem ovo malo, kad uhvatim malo vremena, odem na neki odmor od jedno 7 dana, da proputujem malo ovaj kraj, da popričam sa ljudima, da vidim šta to ima misteriozno u ovom kraju. Znam za Sremsku Mitrovicu, tamo sam recimo neke misterije nalazio, Ruma i to, ali evo vidiš, desilo se da ovde, Belegiš, ali to spada ovde? A, imam priču iz Belegiša, fenomenalnu priču u najvećim tajnama i misterijama Srbije, tako da nije baš da sam vas zaobišao. Kako je budućnost današnjeg novinara, novinarstva uopšte? Budućnost je u elektronskim medijima definitivno, bez obzira, naravno, preživeće svi papirni mediji, da to tako nazovemo, ali elektronski mediji su definitivno budućnost, pre svega internet, i ono što se u svetu već uveliko radi, to je ono one man show, znači jedan čovjek koji može da bude i novinar, i snimatelj, i montažer, i sve u jednom, da bi to što manje koštalo, to je glavna stvar, a druga stvar, da bi mogao taj neko sam, sigurno ima neke veće mogućnosti da zaviri i prokopa po nekim stvarima po kojima jedan veliki tim teško može da priđe nekim situacijama. Nemate kod Popovića, je li bilo poziva? Navikli smo da malo gledamo i među pevačima. Ne, iskreno rečeno, umorio sam se od toga. Baš sam se umorio od toga. U jednom trenutku ta popularnost, pošto sam bio s jedne i s druge strane popularnosti. Video sam puno ljudi koji su se promenili zbog toga i negde sam shvatio, u jednom trenutku sam ja počeo da se menjam. I zabrinuo sam se za sebe i rešio da se povučem. Kako je, popularnost... Nisam se uobrazio. Da se ne bih uobrazio. Da ne bi sebe doveo u opasnost. Ne daj Bože da ja propevam, to je bilo. Ne, pevao sam nekad. Ja se sviram gitaru i pevuckam onako po nekim žurkama i tako dalje, ali nisam se pevača. To niti želim sad u ovim godinama. Želeo sam kad sam bio klinac, dok sam bio rocker i dok sam sanjao karijeru Rolling Stonesa ili tako nešto. Sad više ne, sad sanjam da uzmem licencu za Rolling Stone, najveći svetski rock časopis, i da ga dovedem u Srbiju na neki način. Bio sam veoma blizu, na korak od toga, nije uspelo, ali neću odustati. Pokušat ću da taj projekat izvedem do kraja. Hoće li ti sin naslediti, jel ga to zanima ili ne zanima? Ne, meni je najvažnije kod njega da on radi ono što voli. Neka radi ono što voli, ono u čemu je dobar, šta gotovo bilo. Ako hoće da bude sajđija, nemam ništa protiv ako je dobar sajđija. Tako da i dalje je klinac, ima 15 godina, rano je da se opredeli za buduću karijeru, podržat ću ga u svemu što bude želeo. Hvala pošto si bio moj gost. Hvala tebi. Prijatelji naši misije te pozdravljaju. Hvala puno, a ja imam jedan poklon za tebe. Evo, odabraću od ovih knjiga, ovdje ostali će ostati za tvoje gledalce, ali voleo bih da ovu knjigu pročitaš i da mi posle toga javiš utiske. Hoću. Hvala ti. Hvala tebi. Branko je rekao da morate da gledate emisiju Ritmu Pazove. Šta je aktuelno, poštovani gledalci, kada su muško-ženske frizure u pitanju, koje boje, kratka ili duga kosa,
O ovoj i o ostalim temama, Petar Podunavac, moj vaš gost, koji mi dolazi iz Pančeva. Dobro mi došao. Dobro, dobro. 20 godina imaš. 20. I već si popularan kad sam ja čuo za tebe. Pa, ovde u Staroj Pazovi. Tako kažu, barem ljudi. Evo, sada ćeš mi, hvala što si došao, evo, sada ćeš mi i pokazati šta ćeš to tačno sada raditi sa devojkama. Evo, izvoli. Jel postoji neki trend kada su frizure u pitanju ili to zavisi od mušterije ili uopšte od, od čega to zavisi? To se tiče mlađih, kako se zove populacije, sad su moderne ravna kosa isključivo ili neke lokne ili talasi. A što se tiče starijih populacija, to su uglavnom kraće kose ili duže pa... Hoće li ta starija populacija malo da izgleda kao mlađa populacija, pa onda... Pa nekad hoće, ali je to nekad... Jer se to deli... Ali, pa je to nekad neuspešno. Pa je neuspešno. Da, evo, nekada, u nekim slučajima. Evo, poznaj nas, doveo si mi i devojke. A ovo su Ana i Tića. Dobro, Tiću si uradio. Tića je gotova. Planuša, šta si sa njom radio? Tiću smo radili lokne. Devojke uglavnom rade, kako se zove, lokne ili isključivo ravna kosa kad se izlazi sada. Zato što on, ne znam zašto, to je taj izbor koje one biraju. Znači, više su za tu neku klasiku, koja je sad najpopularnija. Da zamolimo Tiću malo da se okrene, da vidimo i nazad kako to izgleda lepo. Evo ovako sve to. To je frizura dnevna, paradna, radna. Dnevno večernja. Dnevno večernja. Uglavnom nije jutarnja, ali bože moj. A sada trenutno radim kako zove loknu talas. Znači, devojke mogu same kuće da naprave ovo. Znači, bitno je samo da se namotava jedno do drugog, kao što može da se vidi. Kratko se drži, pušta se i posle se samo rastrese da bi frizura dobila oblik, da ne bude ovako namotano jako. Imaju li devojke raznih želja, hoće da imaju neku bujnu kosu, kobodžavu kosu? Svašta sam, kako zove, čuo od šiški ajkulinih zuba, pa resa, ne znam ni ja šta, kakvih resa, ali kako ti to, svašta kako ljudi. Kako ti to rešavaš? Pa ajkulini zubi su mi nekako logični, ne znam, žena je htjela sve šiške u špiceve, ali rese, stvarno nisam znao da žena da se šiša na rese. To mi stvarno nije bilo jasno. I jel sad šišaš na... Na rese, obavezno. Rese su moderne. Jel to sad neki modi trend u Pančevu ili uopšte? E, pa nije, nije. To je bila ta jedna žena i to je to. Dobro, onda su rese ostale i posle nje. Da. Završio si dve škole, koliko znam, ili tako? Da. Smer muški, a naknadno i za ženskog pa, frizera? Pa zato što sam želeo, kako zove, pre svega da budem ženski frizer. Volim muški frizere, ali u ženskom više se radi, više mi imam inspiracije u ženskom frizeraju. Muški je više nekako klasika, kad je jedan modni trend, svi se šišaju isto, sad je ono na stranu ili kratka frizurica. To što ti imaš, mislim, tu frizuru, je li to isto neki trend kada su muški frizure? Pa to je bilo. To je čerokno, to je bilo. Da, to je kresta neka. To znači neka da ti klasična. Nisi u trendu ili te mrzi ili nema ko da te šiša. E, ja se sam šišam. A sam se šišaš? Zato što nema ko da me šiša, ja nemam vremena da me neko drugi šiša. Pa zar možeš sam da se ošišaš? Pa to traje nekih sat i po vremena, ali bože moj. Dobro je. Je postoji neki trend kada je boja u pitanju, ovdje vidimo plavušu i smeđu. I brinetu. Pa trenutno sad svetske aktualne boje su ljubičaste, plave, bukvalno smislu plave, sive, to sve ide na blajhanu kosu, ali ove klasične boje ne izlaze nikada iz mode. To, ovo je sada trenutno samo aktualni svetski hit što se tiče tih boja. Ali to je samo trenutno, kao što sam rekao. To su žene strpljive, ipak to treba. Koliko to sad tu treba? Jedno 30-ak minuta, možda i duže, to je duga kosa. Pa da, zavisi. Zavisi za koju priliku i zašto je i kakve su lokne, kako se zove. Ali tipa, uglavnom nisu. Neke žene ne vole, a one koje vole, one nemaju problem ni da čekaju ni da sede. To ne mogu i same da vode kod kuće ili tako? Da, ovo mogu same da urade. Potrebno je da drže u ruci. Jednostavno, da. Znači, kao što sam rekao, da se lokne spajaju jedne do drugih, da se ne razdvajaju, jer se onda kosa mnogo diže i zato devojke misle da je kraća kosa kad se rade lokne. Jel treba kosu da peremo svaki dan ili ne treba da je peremo? Jel treba da je pakujemo maslinovim uljem, pavlakom ili da se držimo nečega drugog? Pa pazite, ja sam, kako se zove, više verujem ovim svetskim modnim trendovima, ali mislim da je prošlo ono da se stavlja majonez na glavu, jaja, svašta ljudi stavljaju. Kad čujem da stavljaju banane pa ne mogu da ih skidaju sa glave ili tako nešto, znači, mislim, tehnologija je toliko napredovala i ti hemičari da su sad pakovanje vrhunska. Tako da, ja nisam za to, ali ulje je uvek dobrodošlo. Maslinovo? Bilo kakvo ulje. Kako. Samo da nisu kapi, to je to. Tvoje kolege neke šišaju za 200, neke za 1200. U čemu je razlika? Pa razlika je u mestu u kom smo i koliko ko sebe ceni.
Eto, u tom nekom smislu smatram da šišanje za 200 dinara žensko je samo da bi se, kako da se izrazim, navukle mušterije, tako ćemo, ali ja to ne radim, ja sebe cenim, moje šišanje je malo skuplje. Koliko? Žensko šišanje je 600 dinara. Mislim, ja sebe cenim mnogo više, s obzirom da imam 20 godina. Pa možeš i da ceniš 1200, ali ko će dođe za šišanje za 1200? Naravno, ko će to da plati? Znači, opet je to neka realna cena. Ali smatram da koliko ko sebe ceni, toliko treba barem to šišanje da naplati. Dobro, pripremao si se i za manekene, i za spotove, i revije, radio si? Da, radim revije, fotoshootinge, spotove, svašta. Zovu me ljudi, to najbitnije da su zadovoljni. Ceo dan, celu noć, to je naporno, radi se po ceo dan i noć. Pa, spotovi se rade ceo dan, naporno, ono, svaka scena, pred svako uključenje kamere, to se doteruje, ove sitne dlačice koje idu na kraju što se tiče ovoga. I to je naporno, ali revije nisu, to je ono otprilike 2 sata bez prestanka, samo se radi, zavisi, dešavalo mi se da uglavnom sam radim cele revije, e to je naporno. Koja devojka može da ostane malo kod mene da mi ulepša studio, mogu obe ili obe, da se ja obe? Obe, što se mene tiče. Obe. Obe. Hvala ti što ste bio moj gost, hvala i devojkama. Hvala vama. I sve najbolje. Hvala takođe. Dragi moji, gledajte emisiju U ritmu Pazove. Pozdravlja vas Rade Radivojević. Kada pomenemo pesme, poštovani gledalci, došao sam da te ženim, 200 na sat, pevaj. Hoću da sa tobom džuskam. Znate da je u pitanju Ivan Gavrilović. Ivane, dobro mi došao. Dobro da sam našao. Kako si? Poštovanje, super. Ovde divno pored tebe i hvala što ste me pozvali. Ovo me vraćao neko vreme, sad smo razgovarali 90-ih, ono kad smo počinili svi neke svoje karijere. U to vreme daleko manje pevača, daleko manje svega. Međutim, svaka televizija koja je bila lokalnog karaktera morala da se ispoštuje od strane svakog izvođača. Znači, došlo vreme da posle nekoliko godina ti dođeš... Ne, zamisli ovo da sam ovakav krug odnošao napoj i se dođem do tebe i to je super, to je fenomenalno. Hvala ti lepo, izvoli, sedi. Da se prisetimo tih 96. 97. je li tako? Tako je. Kad bi se sad to vratilo, šta misliš? Pa mislim, nema šta, muzika je ta jedina koja, znači, ono, vraća to neko vreme ili te ostavlja da živiš i dalje. Sad sticam okolosti. Tebe je ostavljaju da živiš i dalje. I mene ostavila, hvala Bogu, sa kvalitetom da živim i dalje. A sve je bilo drugačije, kažu, to je sve bilo isto vreme, a stvarno je bilo sve drugačije? Ne, bilo je stvarno sve drugačije, zato što nije bilo hipe produkcije, nije bilo ovako brzog života, nije bilo pre svega toliko nekvaliteta u muzici, sad ja moram stvarno da budem malo radikalan u tome, ali kada pogledamo današnju muziku koja je se svela na taj neki pop folk ili recimo imamo neku underground scenu koja u principu ne može mnogo da bude na televizijama, onda pogledamo ono vreme 90-ih kada su svi mislili da je postao Shin, Shund, Kitsch i tako dalje, setimo se samo neke Shoder liste glupe koje je Ruzman vodio i onda kažeš, a ovo sa Shoder liste, ne znam, to je bilo smešno na Pinku, to se gledalo i tako i mi smo se svi smijeli tim pesmama. I onda je postalo neko, znaš, ono kao, ne daj Bože da zapadneš na Shoder listu jer si ugasio. A danas mi se čini da ta Shoder lista je zaista imala dosta pesama koje su bolje nego recimo današnje pesme, nažalost, ne kažem. Opet, nisam ja kompetentan, niti To je samo moj subjektivan sud, znači nikako nema pravo niko da se najuti. Ja niti mogu da budem objektivan, jer opet subjektivno volim najviše moje pesme. Tačno. Kapiraš? Mislim, volim ko će se onda džuskam peva i to što si malo pa nabrao. Ali... To su stvarno pesme koje će te nadživeti. Pa i neka me nadživi. I ostaći iza tebe. Da, ono, Bog je tako veliki da prosto tako napravi neke stvari, da je čovjek onako, ako napravi neko dobro delo, znaš, jer mi smo tada zaista živjeli od dela, znaš, 94. godine, 93. ja sam izbacio 200 na sat. I onda je to bilo jako, jako dobro prihvaćeno. Ja sam 95. oženio celu sadu, mi je pevali 200 na sat, da. 200 na sat. I došao sam ženio, pa to je da. Stvarno je bio, stvarno je bio. Bilo fenomenalno. I međutim, znaš što se dešava, 96. godine, tadašnja ministarka kultura koja je bila iz SPS-a, ne znam koja je bila, odjedan put se dešava da se pojavljaju stvarno Šunda puno, znaš. Tad je bila, Pink je tek počeo da radi, bila je Palma, sećaš se. I ona nas poziva na sastanak i kaže, deco, znate šta, ako možete uraditi, ovako smo, kaže, pod sankcijama, izolacija,
nema ništa, jedino naš ono ostaje da mi polako spasimo svako svojim delom našu omladinu, koja je tada bila ono kao gledala samo jednu televiziju, dve i posle toga Pink Palma i posle toga Pink. To je bilo i treći kanal i ništa više. Treći kanal, da, to je bilo malo kao, ali trikaduri, da oni su bili kao kulturni, međutim, ovaj, najma sa one televizije bila koja imala najviše i dan danas ima najviše utjece, Pink. I, ovaj, i zaista smo bili jako odgovorni kada smo pravili te pesme, onda sam zato napravio taj album, hoće se onda Đuska, recimo. Ja sam tu izvrlo. Milićević i Lift. Da, Milićević i Lift, koji su bili fenomenalni, on je to našao i nekoj garnici. Ali bio si osporavan i tada, kao šta je to? Šta je sad ovo, znaš, pa osporavan, znači to je bilo ono, gdje na sad pa kao, ti moraš da pevaš turbo folk koji si ti izmislio, ja kažem, ne moram ja da pevam turbo folk, ja to nisam izmislio, to je radio i Rambo Amadeus, ono džemu, volim džem i tako dalje. To su radili mnogi ljudi iz Zajbancije i koji su napravili velike hitove. Ali onda ozbiljno napravim 8 svojih pesama, znači koje sam ja napisao i tekst i muziku i napravim jednu ekipu muzičara koji su bili potpuno anonimni. Posle se ispostavilo da se zovu Dream Team, na čelu sa Darkom Lukićem, a tu je bio i Miki Škarić, današnji vlasnik Sky Music i tako dalje. I mislim, napravio se to da je cela kombinacija super i da napravimo ploču koja je bila ispred vremena, međutim, posle jedno 6 mjeseci, 8 mjeseci, ovaj, vidiš, ceo grad se oblači kao tvoj spot. I to je onda okej. Okay. Šta misliš, hoće li tvoje kolege doživjeti da se sluša pesme kao što se tvoje pesme slušaju danas? Pa da, pa dobro, slušaju se ono, one imaju te, ovaj, kako bih rekao, te preglede na YouTube-u koje se montiraju. Ali će oni to doživjeti kao što si ti doživio? A pa ja ne verujem, prosto zato što je previše pesama u istom fazonu, znaš, ono, sad ne znam, povisi jedna pevačica, da... Grčka, Turska i ostalo. Da, mariše se puno, to je katastrofa, mislim, to su, mislim, što... Redko koji potpiše tamo, od koga je šta uzeo? Ma kobe, ma, marno si kao ja sam, znaš, ono, kao... A mi smo radili to... Ili recimo slušaš nešto, neku bugarsku ili grčku pesmu i učini ti se tako poznato i onda kapiraš da je to neko od nas, od naših. Ali u principu, ovaj, da, to je fenomen ovaj, današnje muzike, ovaj, u roku ima toga isto, recimo, ovaj, ja nisam znao, tako čujem od Pilota ili ne znam, da obaja ga, ja sam stvarno kantato, svako poštovanje, ali recimo, od nekih grupa koji su mi stvarno bili idoli, znači, onda tek posle prodiš, da, ovaj, da su to neke pesme, ne grčke, nego bilo koje. Uzeli? Iz Marisa, bukvalno, znači, uzeli pesmu, prepavali, napisan tekst, on lepo stavio svoje ime. Kiki Aleksandrić i ne znam ko već. Mislim, to je po meni, znaš, jako ružno, degutantno, ako nisi neki čovjek od autoriteta, a trebao bi da budeš, pošto si zaista u nečijim očima legenda, znači, ne smiješ da kradeš. Znaš, ne smiješ da kradeš u tom kontekstu, možda kradeš kao Goran Bregović što je krao. On krade to fino sve. Pa neće više pasti. Da, ne može, plati milijon evra. Ja mislim da mu više neće pasti na pamet. Ali dobro, ovo je legenda, mogu je da krade. Mada kad čujem ono Padaju zvezde, recimo, to je jedna pesma koja, recimo, ja nisam pojma imao i onda čujem neko... I to je ukradeno bilo. Ta, padaju zvijezde. To ne znam, sve mogu da se deram. I joj, kad ja čujem na engleskom, isto tako, znaš, taj početak i to se... Ali dobro, to se uzima, znaš, onako... Ta pesma pre 30-40... Da, ali dobro, to je uzimano, znaš, onako kako treba i... Neki delovi. Ono je to miksovo, znaš, onako, tako da je to okej, okay, svakom učestvu. Dobar si bio u Farmi, jesi ti zadovoljan? Pa dobro, znaš kako, ovaj, s obzirom da to je jedna robija neviđena, znaš, u smislu da si u koncentracijalnom logoru, istina više. Ali znao si šta te čeka, nisi ti prvi put. Ne, da, pa naravno, ko potpiše ugovor, ali ja mislim da ovakav hardcore, u smislu ovakih tenzija kao što je na ovoj Farmi bilo, zato se je najviše gledao do sada na kraju krajeva, ovaj, nikada nije bilo i zaista treba čovjek da ostane potpuno svoj, znaš. Pa to malo u celom tom ludilu. Međutim, ja sam uspeo 67 dana i noći. Znači, tamo nema dana i noći, to je znači puta dva, to je 140 kusur, znači nečega. Jer se zna od prilike kad ste live, kad niste... Pa zna se kad je live, sve se to zna, ali ne zna se, znači, ono, to su jako veliki drillovi, to je psihološki kako je napravljeno upravo zbog toga da bi čovjek pokazao svoj karakter, kakav je, šta je, znači, ono, da li pripada nekom klanu, da će da se osamostali, da će da bude svoj, da će da se privali nekome ko valja, da će da pokaže svoju ružu. Ti si meni bio svoj, nisi pa to, nešto, to je najbitnije. Znaš, to je najbitnije. Ali teško je tako opstati. Jako teško. I mislim, ja sam mogao da opstanem, Bogu hvala, mene publika zaista jako vola. Međutim, ja sam imao jedan ugovor koji je bio takav, da izađem posle 2 mjeseca i da
ovaj, hvala Bogu, napustim, mislim, dva, bili smo posle razgovarali čak da produžimo još mesec dana, međutim, ja zaista nisam teo da, da više ono, sebe mučim na tete. A je li istina da je gospodin Mitrović korektan, da je sve isplaćeno kako treba? Vrlo korektan, Mitrović, Milica, hvalim na svemu zaista. Sve što ste dogovorili, to je i... Pa TV Pink je, da ti kažem nešto, mi smo izdanje, ovaj, znači, od početka, kad postoji TV Pink, postoji City Records, možda 0.05 ili slagaću te sam ja broj bio. Znači, apsolutno o njegovom znači, integritetu, postojanje njegove ličnosti, Žeke Mitrovića, Milice i njegovog, znači, medijskog nekog ovaj, kako bih rekao, bilo kog poređenja sa njim i tako dalje, mislim da je apsolutno nemoguće. Zato što... Nećeš više, te nećemo gledati nigde u neko. Ne, gledat ćete me na Pinku non stop, zato što... Dobro, mislim, Pink to, nego nećeš opet neki reality, to znači ja se s tim... Reality nema potrebe, da, zato što to je bila neka moja misija, znači ono da vidim da li mogu da izdržim psihološki, čisto onako da... Ne no, toliko materijalno, materijalno to ulaze ti... ljudi koji ako uđu materijalno, onda ovaj... Ti pa možeš... dobiš, nisi ušao i dobio si. Da, ne, je, sve to u redu, ali materijalno ti zbog materije možda izgubiš obraz. Možeš ti da dobiješ i 36.000 evra, ali ako ti izađeš kao neko ko je kataklizma među ljudi, ako ti posle sledećih 20 godina ne možeš da radiš ništa, onda ti 36.000 su ništa, to se potroši dok se rekao piksel. Jer planiraš da snimiš nešto novo, planirao si neki ja imam... koncert si planirao u Beogradu, ili misliš da to možeš da... Ma kako da ne, pa mislim ne samo ja, nego mi smo imali koncert 3 godine u areni, to bilo preko 20.000 ljudi, mislim, ta muzika 90-ih ima svoj, ja sutra uveče nastupam u Beogradu, ja možemo da pozovemo sve ljude u Tiltu, jednom od najljepših klubova, to je Freestyler, zimski, sad sam bio Stefan Brown pred 2 nedelje, tako da on u principu pravimo jednu beogradsku turneju, pa ćemo lako za ove sve gradove, ima puno poziva, zaista ja se zahvaljujem svim onima koji me zovu. Nemoj da se plašite da poručim za cifru, to ja nisam od onih kao bio na pari, pa podigo cenu i to sve. Ima jedna super anegdota, kad je neka pevačica bila u farmi i kaže, pa ja sam sad izašao, a dogovorila se pre farme, recimo za, ajde, kažemo, jednu cifru. 1.500 evra, znaš. I ovaj, i gaze zove i posle farme, pa kaže, znaš šta, ja sam izašla, kaže, sada iz farme, kaže... Sad je druga cena. Sad je 3.000, on kaže, pa ja ne zovem tebe da muziš krave, nego da mi pevaš, ispusti slušalicu, tako da, znaš, tako da ovo ljudi, apsolutno... Ja si u farmi, ali ostala je cena. Ne, apsolutno, čino normalno, sve mora da bude u nekom... Ne možeš ti sad da budeš debil, da trebaš u ovoj zemlji gde ljudi nemaju para leba da jedu, da je prosečna plata 20.000 dinara, razumeš, da si ono štap kanap i tako dalje, da ti budeš bez obraza. Znači, apelujem sad na sve na moje kolege da ne budu džukile, da ne rade ovaj, to, te kombinacije na ovim, kako zove, na ovim trgovima, da uzimaju pare na foru za novu godinu, to su sve na foru uzimaju pare, razumeš, to su sve na foru uzima, da. Dođeš u Staru Pazovu, dogovoriš sa opštinarem, onda on na foru uzme pare sa tobom i onda ti njemu daš, znaš, ili bilo gde, u bilo kom delu Srbije. Što je vrlo žalosno u današnje vreme, jer to se sve radi iz budžeta naše države i naših građana, tako da i ja lično to nikad ne bih uradio i ne radim to i već ne radim godinama, to je nekog mog principa, mislim da to... Skupiš još? Pa ne, ja mislim, to je neki moj princip, to je čista krađa, znaš, ako bi ja došao sad i uzeo 20.000 evra na nekom trgu, ja mislim da je to apsolutno prvo bezobrazno, džukački, kako da ti objasnim, mislim, to je za mene, ja u Beogradu da pevam, znaš, ono pred mojim klincima, a znam da su 80% klinaca žive od neke, znaš, ono, Kevi i Čaleta, od babe, dede, a ono, ja ponekad pitam moju Kevu, ej, znaš, ajde, daj da premostim 100 evra do ponika, pošto nisam sad radio i tako, mislim, znaš, jako ružno, mislim da dok se to ne promeni. Mislim i ta farma, a kao farma uopšte ne treba na to gledati kao nešto što je bljak, znaš. To je jedna refleksija našeg društva, znaš, potpuna refleksija, to je potpuno ista stvar. Znači, ne možemo da gledamo, znaš, jao, treba da se gadimo. Naravno treba da se gadimo na neke stvari. Naravno da su pogrešni postulati posljednji da nam budu uzori. Ali ajmo da odaberemo ko će da bude postulat. I ko će da bude taj koji je neko koji je okej, okay, koji je neko koji nije okej, okay, da li tako nešto treba da postoji ili da ne postoji. Tako da u principu, ja sam sad bio unutra, znači ti vidiš refleksiju, onda sam izašao napolje, uđem u neku kuću ili bilo gde da uđem, apsolutno se iste stvari dešavaju, znaš. Jer ti ako neko kaže tebi, ali ti znaš, kaže, ko sam ja, znaš.
ili tako nešto. Znaš ti ko sam ja, ili ti kaže, ej brate, ti si ovo, ti... Znači, mi imamo jednu priču koja postoji u našem ovaj, evo ovdje sada među nama, izvini, molim te, ili sujetu imamo strašno, ili ljubomoru, ili... To su sve karakterne osobine koje ovaj, se danas refleksuju zbog toga što živimo u jednom društvu koje je jako, jako, ovaj, jako teško i, mislim, sad nećemo dugo da zalazimo u tu politiku, ali zaista, mislim, znaš, ono, naravno da će da se neko ko radi za 20.000 će se ljuti na mene ako ja uzmem lupom 500 evra za večer. Mislim, to je sasvim logično. Iako možda nema prava da se ljuti jer ja radim 25 godina. Ali on mučenik ne može da da 100 kinti da izvede svoju ribu, razumiješ? 1000 dinara ne može da plati kartu 30 dinara. I onda to prosto, znaš, ono, dovodi do tog jaza, dovodi do ovoga totalnog ludila da samo 10% ljudi imaju pare, da 90% ljudi preživljavaju i tako. Zakupljaš li još dresove, imaš neku kolekciju? Sakupljam ovaj te, da pričamo o politici, ali ja ću mu smeti na zbog toga. Pa znam, ono, bit će, ono, ali sakupljam, a, ovaj, sve ja to sakupljam, ali sakupljam najviše u duši, ovaj, taj neki čemer koji osjećam što sam više stariji, ovaj, želim što više da uvek uputim neku rečenicu, pre svega zbog moje dece koje imaju 16 i 13 godina. Hoće li deca nastaviti? Oni će, su oni repuju. Jel pevaju, repuju? Oni repuju, da, oni su talentovani, ali kažem opet, za svu decu naše Srbije apelujem da ovo društvo malo promisli dublje o svemu onome što se dešava. Jer farma je refleksija onoga što sam ja doživao. Znači, ja sam doživao to sve tamo i ja ti kažem da je to refleksija, znači, našeg društva i da prosto moramo da vodimo računa. Dobro ti ta boja, koji moj alat? Pa ti super izgledaš, meni je drago što ja to vidiš. U jednoj lokalnoj televiziji se rekao buče kao da je vredi 1.000.000 evra. Znači to, opet kažem, nema veze sa parama. Znači ima veze sa ukusom, ima veze sa nekom kulturom i tako dalje. Ivane, hvala lepo što ti je moj gost. Hvala. Vitelji naše emisije te pozdravljaju, želim ti sve najbolje. Meni je bilo divno. Zašto koncert ne bi bio i u Staroj Pazovi, Inđiji? Pa ja sam dolazio ovdje da u Inđiji sam bio u Lovcu, mislim i u, kako se zove, u ovaj... Plitvice, tako je, Inđija, Stara Pazova, Nova Pazova, to su neke destinacije koje su prosto moraju da se obiđu, zato što su to ljudi koji su zaista od uvek vrhunski pravi atmosferu, tako da poznajem sve ljude, jer mi smo obavezni, znači i Banovci, i Inđija, i Pazova, i Nova Pazova, uopšte je ceo put do Novog Sada tu. Nije bilo mjesto da se nije obišlo, da nije bilo uvek lepa diskoteka. Čak se u unutrašnjosti takozvane, znači ja to ne volim da pričam uopšte, unutrašnja spoljašnjost, znači spoljašnjost je kao Beograd, a mi smo kao, vi ste kao unutrašnjost, to je totalna glupost. Ovaj, čak se čovjek kad ode u manje mjesto mnogo lepše osjeća, ovaj, zato što u manje mjesto neko je prisnija atmosfera, ti dođeš, ispoštuju te ljudi, tako da ovaj, ovim apelom na ljudi da se uopšte ne pošle da pozovu, uvek ću biti vrlo rad gost. Nemojte se brinuti oko para i to ćemo da napravimo. Hvala ti. Svima da bude dobro. Hvala i tebi. Ritam Pazove. Gledajte sredom popodne. To je ta vest. Uvek počinje u 6. Student je Beogradske poslovne škole, iz Užica, DJ i reper. Bane Čolak. Bane, dobro mi došao. Dobreče, bolje vas našao. Koliko imaš godine? 22 godine imam. Dolazim iz Užica, kao što ste vi rekli. Absolvent sam Beogradske poslovne škole, još 3 ispita su mi ostala. Da završiš fakultet. Da, završim pa fakultet. Pa onda ćemo dalje. Onda ćemo sve, naravno. Jer ja mislim da jedino znanje ostaje na kraju. Jer sve, vidite kako šta se dešava i sa muzikom i sa svim. Na ipak znanje ostaje za uvek i onda bolje da završim školu, da imam neku sigurnost, pa bravo, ovo sa strane šta bude. Jesi ti sad ovo napamet naučio ili to stvarno, tako? Da, naravno. To je stvarno, da. Naravno. Hvala ti, izvoli sedi. Hvala. I vidjeli smo zanimljiv spot, samo me zanima koje manekenke birao ti ili režiser ili ko već. Pa zajedno smo birali ovaj... Tijanu i Nađu. Da, Tijanu i Nađu smo zajedno izabrali. Nađa je moja dugogodišnja drugarica i prijateljica prvenstveno. Ovaj, i onda kada smo birali, Ivan i ja smo sedeli, razmišljali smo ko bi mogao da se uklopi u samu ulogu spota ovaj, u temu i došli smo na ideju da pozovemo Tijanu iPhone koja je bila u par realitija ovaj, i razmišljali smo ko bi tu bio najbolji, ona nam je pala na pamet, pozvali smo je, ona se rado odazvala našem pozivu, ovaj, odlična je za saradnju i stvarno svaku pohvalu mogu da kažem za nju i za Ivana naravno koji je sarađivao sve vrijeme snimanja i ovaj, to je ta jedna odlična priča koju smo zajedno uokvirili nastroje. Šta to tebe na zlo tera?
Pa na zlo posebno, u spotu me posebno tera Tijana na zlo, kao i sve, naravno. Ovaj. Dobro, i Nađa. I Nađa, naravno, ali Nađa ipak malo u nekom prefinjenom fazonu sa mnom na večer i tako u nekim kadrovima. I ovaj spot moram da stavim za starije od 18. Da, 18 plus stavite za svaki slučaj, pošto ipak, ali na YouTube-u će moći i ovi maloletni, nažalost, da malo pogledaju, ali dobro, nek se edukuju na vreme malo da vide šta je prava priča danas. Pa mene posebno na zlo tera to, naravno Tijana, kao što sam rekao u samom spotu, a sa Ivanom, Ivan me naterao otprilike da promeni malo. Ja sam, pošto smo imali prvu ideju da ja pevam u pesmi, da ne repujem, i onda me Ivan naterao da probam malo to na drugačiji fazon urbaniji da uradim, i onda smo došli na tu ideju i zajedno smo sklopili ovako nešto. Nadam se da će biti slušano i da će vaši gledaoci da budu oduševljeni spotom. Zašto Ivan? Pa, prijatelj koji je radio pesmu, Daniel Mitrović De Niro, inače naš poznati reper, sedeli smo kod njega u studiju, on i ja preslušavali milion puta, znate kako već to ide kad je prva pesma, pa malo kako će to da bude, ovo ono. I došli smo, razmišljali smo ko bi najbolje mogao da se uklopi, i u tom trenutku je išao reality jedan na TV-u koji smo mi gledali, i u tom trenutku je bio neki pregled dana, tako nešto, i mi smo vidjeli Ivana Gavrilovića tada. I on je rekao, pa što ne pozoveš Ivana, on bi se najbolje uklopio, pošto je pesma, moj deo je rap, a Ivanov je naravno njegov prepoznatljivi dance stil, neki koji smo mi prepoznali kad smo ga vidjeli na televiziji, rekli smo neka, ajde da pozovemo Ivana. Ivan je došao, naravno, odazvao se, uklopio se odlično u pesmu i mislim da je on pun pogodak za celu priču, jer je on ipak, kao što znate, svi legenda 90-ih koji nam je upotpunio celu priču, da to izađe na nešto lepo, da ljudi budu zadovoljni, i to je to. Ajde, reci mi, on sad neće da čuje kako je bila ta saradnja, kako je Ivan reagovao kada je došao, kad je čuo da ćete snimati pesmu. Kad je čuo da ćemo snimati pesmu, kao on je takav sam po sebi da je on veliki zabavljač i da je uvek pun humora i pun šala i pun smeha, tako da u trenutku, da ispričam još jednu anegdotu, kada je došao na snimanje same pesme prvi put kad smo se vidjeli, tu u lokalnom restoranu je bila jedna svadba. I ja kad smo njega sačekali, on kako je zatvorio vrata, on je počeo da igra, te oduđe na svadbu, i to on je čovjek veseljak i on je takav, jednostavno pun pozitivne energije, i stvarno iskreno je bilo mnogo lepo sa njim sarađivati, i u par trenutaka kada smo snimali kadrove za spot, kad neko od nas dođe neraspoložen, šminker, kamerman, ovo ono, on je uspio da sve te ljude malo podigne svojim šalama, zezanjem i to, tako da nam je stvarno bilo odlično druženje sa njim i odlična saradnja, i nadam se da ćemo nekad u nekom narednom periodu on i ja i dalje sarađivati. Imaš od koga i šta da naučiš? Naravno, veliko iskustvo. Preporuk, ti dao neki savjet? Naravno, dao mi je puno savjeta i konstantno svakim danom je sve više i više savjetuje i govori šta je najbolje, jer ipak je čovjek toliko godina na sceni, sve poznaje dešavanja, i tako da on mi je dao baš odlične savjete kako da nastavim sa svojom karijerom i šta da radim, tako da smo došli na ideju on i ja, pošto se ja od svoje 15. godine bavim DJingom, puštanjem muzike, tako, kod mene u Užicu sam radio u par diskoteka, na Zlatiboru, i onda smo došli na tu neku ideju da on i ja radimo u timu, tako što ću ja puštati muziku, a on pevati. I onda ćemo tako uokviriti neku priču, pa se nadam da ćemo zajedno tako i nastupati i da će se pesma zavrteti naša zajednička, i to je to. Ima dosta pregleda na YouTube-u, gledalcima se dopada spot. Naravno, verujte, preglede koje imamo na YouTube-u, to su pregledi bez ikakve promocije, bez ikakve, pošto znate kako je danas, ljudi plaćaju te preglede da bi bila pesma popularnija, ovo ono. Mi koliko imamo pregleda, to su stvarno realni pregledi koji su stvarno ljudi pogledali, bez ikakvog plaćanja i tako to, znači koliko pregleda ima i stvarno komentari što vi kažete dole, su stvarno pozitivni, nemamo ni jedan komentar loš, da se nekome nešto ne sviđa i tako to. Tako da mi se nadamo će još biti slušanje, da će se tek zavrtati. Kako se tebi dopada taj dolazak u show biznis? Sad kreće tvoja karijera. Jesi ovako zamišljao ili možda pa ja ne? Iskreno nisam ovako zamišljao, jer kada sam krenuo u celu priču, mislim da to ide mnogo lakše. Da će to jednostavno kad se pesma snimi i spot, da će to već samo sve da se zavrti, da će to samo da krene, znate kako je na iskustvo i sve na početku. Dok nisam seo sa Ivanom, dok mi on nije objasnio kakve su relacije na samoj estradi, kako to sve ide, da sve ide svojim tokom, da ne može to da preko noći odjednom pesma postane veliki hit, da ja ne mogu odjednom da postanem ultra poznat i tako to, da sve ide svojim tokom i da treba da pustim da to polako ide, da se nešto radi, da se malo promoviše, i to je to, i sve će doći na svoje jednog dana, takav je. Obožavateljke? Pa mogu vam reći, jeste. Ja sam i onako imao puno prijatelja na Facebooku pre nego što sam krenuo u celu priču. Ja sam radio taj DJing i to, pa hteo, ne hteo, malo sa devojčicama pustio ovu, pustio onu pesmu. Sam imao stvarno dosta prijatelja, ali od kad je krenula priča sa pesmom, spotom, malo televizija, novine u kojima sam bio, mogu vam reći da dosta devojčica, pogotovo ovih
mlađih mi se javlja na Facebooku, ali ja sve njih prihvatam i svima odgovaram kad stignem i kad vidim. I sa par njih sam i popio kafu i posedeo i tako. Tako da sam uvek otvoren za sve devojke. Da, naravno, porazgovaramo, pa posle da ako dođe do nečega, došlo je. Ako ne dođe, neće. To je to. Bravo, Bane, odlično, zagrati čast. Plavuša crnka ili... Pa crnka obavezno. Ja plavuša iskreno ne volim, da. Ja ni jednu devojku sa kojom sam bio nije bila ni jedna plavuša. Ja plavuša jednostavno ne sviđaju mi se devojke koje su plavuše. Tako da samo crnke dobre, preferiram to, i crnke znaju. Volim. Da, naravno, naravno. A da možda se da... nešto i promeni godinama, malo? Pa možda se promeni, znate, ali ipak... Recimo, ako budiš mi u mojim godinama, nećeš tako razmišljati. Naravno, možda ako još sa Ivanom budem otišao na par nastupa i to, pa pod njegovim uticajem možda zavolim sigurno, svet. Tako sigurno. Da, moguće, vrlo šta moguće. Šta nas očekuje u narednom periodu? Očekuje vas to da Ivan i ja ćemo zajedno nastupati. Verovatno ćemo se vidjeti sad uskoro dole u Crnoj Gori. Radit ćemo dole zajedno. Verovatno ćemo i novu godinu zajedno odraditi. Planiram još jedan duet sa jednom pevačicom sa naše strade, veoma poznato. Ne bi da otkrivam sad, ja želim da to bude baš veliki boom sa njom. Si počeo, bar mi sad kaži, plavuša crnka, mlađa crnka starija. Crnka je starija je, crnka pa i crnka je... i koleginica mora bude crnka. Jeste, da, ne, to se tako pogodilo, igra slučaja. Inače, ona je stvarno poznata naša folk pevačica i nadam se da će se publici to pristala svidjeti. Pristala je, dopalo je da, se pristala da ti isto repuješ. Da, ja peva. Isto repujem moj fazon, ovo ne, što ja radim je komercijalni rep, to nije rep kao što rade neki reperi sa naše strade kao što su taj Deniro koji je nama radio pesmu, Juice i tako to. Mi ipak, ja ipak radim neki komercijalni rep koji prolazi i koji se sluša. Tako da se nadam da će sljedeća pesma kad bude izašla ispod, da to tek bude još više. A šta kažu kolege reperi, starije kolege iskusne? Ti to dobro radiš? Da, ili... ja sam se, kada sam uradio demo prvi za pesmu, par prijatelja mojih koji su tu sa rap scene, poslao sam im i stvarno su svi rekli da je okej, da malo promenim ovaj deo, da promenim ovu reč, da promenim to. I ja sam ih donekle poslušao na neke stvari, na neke nisam, ali kad se to sklopilo u jednu celinu, kada je izašla pesma, stvarno sam dobio sve pohvale, nijedan, kao što sam rekao, ružan komentar nije bio i puno mi je srce kad vidim ja koji sam nov na toj sceni, koji sam u svemu tome tek ušao, kad vidim sve pozitivne komentare, to mi daje veliku motivaciju i snagu da nastavim dalje, da jednog dana budem na nekom vrhu, ako Bog da. Hoćemo i tebe gledati u nekom reality programu. Pa ja sam dobio ponude za reality neke na Happy-u, snimio sam tamo profile, tako da još se dvoumim da li ući ili ne ući, ali Ivan me naravno ponovo savjetuje da to možda nije dobro za mene na početku, da treba prvo malo još da budem na sceni, da snimim još par pesama, pa onda da krenem, ali vidjet ćemo vremenom šta ja bih voleo da su ti ja i Nađa došli sa tobom, ali što sad radim, pa, bit će prilike pa ćeš i dovesti. Hvala ti lepo što si bilo. Hvala vama puno. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala. Dobar si, elokventan. Hvala. Ja mislim da je pred tobom lepa budućnost. Hvala vam puno. Pozdravljamo Ivanu, pozdravljamo Ivana, naravno. I hvala lepo. Hvala vama. Iskustvo je kao čačkalica, služi samo vama. Gledali ste još jedan Ritam grada, sljedeće srede, nove teme i gosti. Kada tražite susret, zamislite o mogućnosti njegovog prihvatanja. Do gledanja 2. decembra. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.